Ja sam Vesko Milan, bavim se uzgojem i obukom pasa. Tim poslom se bavim već nekih 35 godina. Držim rasu nemački oštlak i ptičar. Pre te rase držao sam nemački lovne terijere i iz neke ljubavi prema psima mi se dešavalo da promenim rasu zato što kod lovnog terijera smo imali puno pogibije, psi su ulazili u rupe, nastradaju na lisicama, na jazavcima. Bilo mi ih je žao, uzgajaš ga godinama, postane pravi ljubimac ili ti psi postanu i članovi familije, uđe u rupu, pogine i onda sam zbog toga rešio da se prebacim na nemačke oštlake ptičare koji su isto svestrani lovni psi. Sa njima sve to isto radite, s tim što plus toga u lovu na pticama imate marku koja je atraktivna, koja jako lepo izgleda i onako čini jedan lep užitak i za lovca i za psa i onako to me onako povelo više za nemačkog oštlakog ptičara. Inače on je od svih rasa ptičara najsvestraniji lovački pas. Nemački oštrolaki ptičar to je jedan onako odvažan, dominantan pas. Pas koji je u svakom momentu spreman za akciju, a sa druge strane beba i dobrica prema domaćim životinjama, prema ljudima, prema deci. Pas koji može da živi u kući, koji jednostavno svakog momenta je sa vlasnikom toliko zbližen da jednostavno to je kontakt kao dve duše koje zajedno idu. Ja, na primjer, govorim o vrhunskom psu. U ovom momentu imam 40 pasa, aktivan sam i na našim domaćim izložbama i na inostranim. S tim istim psima sam i na svim radnim takmičenjima što se tiče tih rasa. Ima puno lepih onako sećanja, ima i ružnih, to sam se potrudio da zaboravim. To onako prođe. Uvek se u kinologiji desi i ružno i lepo. Sretnete puno prijatelja, puno raznih ljudi upoznate kulture, pogotovo napolje po svetu. Vidite kako se i drugi ljudi odnose prema tim rasama, prema psima. Može da se izvuče onako puno lepih i dobrih stvari u samoj toj kinologiji, jer kinologija treba da nas spaja, a ne da nas razvaja. Ne gledaju se granice i ne gleda se ko je odaklen, ko je iz koje države. U većinom kinolozi su takvi ljudi. Prvi moj veliki šampion je bio evropski prvak nemački lovni terijer, s kojim sam postigao najveći uspeh, to je bilo davne 96. godine. I sa tim istim psom sam bio u reprezentaciji Srbije, bili smo drugi ekip na svetu. Posle toga sam krenuo sa ptičarima. Moj, jedan od najboljih pasa je bio Kale Donevek, pas kojeg sam uvezao iz Nemačke. Od njega je sve to polako krenulo i poteklo. Njegov najzaslužniji i najbolji sin, to je pas koji se zove Zenit Fantastikov Miki, inače je bio i svetski i evropski prvak, najtrofejniji radni pas svih vremena, ne što se tiče Srbije, nego svih država. Pas koji je položio sve ispite i pas koji je u reprodukciji jako dobar. Za njim bi spomenuo njegovog brata, polubrata, Điđo Fantastikov Miki, koji je bio 2 puta svetski prvak, bio izuzetan radni pas. Taj Điđo mi je, na primjer, dao jednog mog omiljenog psa, Opala Fantastikov Mikija, koji je u Nemačkoj, kod nemačkog sudije postao svetski prvak i za njim je taj isti Opal već dao novog sina, Plamena, tako da stalno se generacija nastavlja i ostaje sve tu u našoj odgajivačnici. Pas da bi bio šampion, on se odmah rodi kao šampion. Ja sad to baš ne mogu da vam objasnim kako, ali to kad ste u leglu i to štene jednostavno ulazi pod kožu i od prvog dana je to pas koji onako pleni sa nečim i on vas, bar mene, privlači i tu nije bilo grešaka koji se tako od malena nameste i jednostavno tako rastu do kraja. To su psi koji nijednog dana u životu nisu bili bolesni, koji nijednog dana u životu nisu bili sa nikakvim stresovima, koji su karakterno jako dobri, koji su psihički stabilni,
koji su anatomski vanserijski, znači oni ne smiju da imaju, ne da ne smiju, nego jednostavno nemaju greške, zato su i takvi. A druga stvar, svi ti psi koji su bili evropski i svetski prvaci u lepoti, oni su moji najbolji radni psi. Jer da bi bio jako dobar radni pas, mora da bude prvo zdrav, drugo mora da bude dobro negovan, treće mora da ima dobru genetiku i četvrte mora da je psihički stabilan. Ako nije psihički stabilan, od njega nemate ništa. Najdraža nagrada mi je bila u Nemačkoj na svetskoj izložbi. To mi je bila onako najdraža nagrada i u Parizu kad je bio Điđo Fantastikov Miki svetski prvak, tad smo imali onako pritisak jedan od italijanskih vodiča gde su oni hteli da dominiraju i da pobede. Sudio je čovjek iz Portugalije i jednostavno 3 puta su prekidali Italijani suđenje i 3 puta je sudija dao meni prvo mesto i pored svega toga, a druga stvar, svi Francuzi okolo koji me nikad u životu nisu videli, navijali su za mene, onako bio jedan jako lep doživljaj, onako lep osjećaj. Pas koji je svetski prvak ili budući svetski prvak, on jednostavno zna tačno šta vi mislite. I samo takvi psi mogu da budu, jer to mora da bude toliko psihički stabilan pas da bi on mogao da izdrži. Naprimjer, sad kad mi idemo na neke velike svetske izložbe, njemu su sve nove stvari i on sve te nove stvari mora jako lako da prevazilazi, u stvari to za njega mora da bude sve normalno. A da bi pas takav bio, prvo mora da bude dobra genetika, drugo mora da bude i kvalitetan rad sa njim. Da bi to sve uradili, vi već od malog šteneta počnete da ga vozate u kolima, da ga puštate u kuću, da ide sa vama svugde. Jednostavno, ti psi postaju kao članovi porodice. Ja u sve to da bi napravio te svetske prvake, ja to ne mogu sam, ali imam oko sebe familiju u kojoj su svi jednostavno za to. Imam malu ćerkicu od 9 godina koja štence od malena uči na povodac, idu s njom. Jednostavno ti štenci toliko zavole decu da je to, mi kolima gde god idemo uvek neko od nas vozi po nekog psa. Tako da jednostavno ceo život je posvećen tim psima. I da bi napravili svetskog prvaka nije dovoljno da ga samo kupite, nego svetski prvak se pravi. Pa standardan radni dan, da biste imali svetskog prvaka i ovo što ja radim, tu nema radnog dana. To je kako ustaneš i ceo dan si uz pse. Znači, tu nema šablonski sad radim ovo pa ono. Ceo dan ste uz te pse i uvek vidite, gledate ovo me fali ovo, pa popravite. Pa ovde, znači, ceo dan je, to je onako ljubav, to ne može da radi neko ko ne voli. Psi što se tiče treninga, pas je stalno u treningu. Znači ja s njima pravim kontakt ceo dan. Prvo ujutro kad se ide da se čiste boksovi i to, oni izlaze napolje, ulaze, to je kontakt. Tu u tom kontaktu pas je izašao napolje, otišao do ispusta, vratio se iz ispusta, mora da uradi komandu, dođi, sedi, ide na mesto. Drugi deo treninga, psi koji su, pošto ima stari psi i najmlađi koji ne idu napolje na teren na treninge i psi koji su u treningu, ti koji idu napolje, znači radimo u 2 ture po 10 pasa. Psi ulaze u kola, sami ulaze u kaveze, uskaču u kaveze, onako rado, baš vole kaveze. Oni kad vide kavez, ja kad parkiram kola i kad otvorim vrata gde su kaveze, oni stoje pored kaveza, neće da se mrdaju nigde od kaveza, oni čekaju da idu na teren. Na teren kad izađemo, pas se pušta u prvom momentu po 15 minuta svaki, u stvari pre puštanja, prvo se puste ponovo na teren da se isprazni kad smo stigli. Kad su se ispraznili, onda puštamo po 15 minuta svaki da istrči, onda se vidi kome šta fali. Trening ne izgleda svaki dan isto. Danas može da trči 15 minuta i vidiš da je previše energije, onda mu daš još. Ako vidiš da je malo pao, onda mu smanjiš i to se sve balansira. Svaki pas za sebe ima poseban trening i svaki pas, to ja sad ne znam kako bi vam opisao, psa morate da osjetite, da vidite
šta on može, šta ne može. Dobar vodič to primeti pa mu nešto popraviš, nešto mu smanjiš. Jednostavno nije šablonski, jer to nije kompjuter da ga isprogramiraš i da on tako, to je živo biće. Kao i desi se da mu jednostavno nije dan. Taj dan ako mu nije dan, ostaviš ga nazad, vratiš ga, ne radiš više sa njim. Ne treba toliko primenjivati tu, ima tu nekih metoda gde ljudi primenjuju silu i misle da na silu može sve, ne može. To nije mašina, to je živo biće i mora sa osjećajem da se uradi. Jako je bitna ishrana i jako je bitno kako se hrane štenci. I bitno je da nijednog momenta štene ne bude ni gladno, ni bolesno, ni da mu nešto fali. Verujte mi, rodi se potencijal štene, ekstra kvaliteta od ekstra roditelja. Bude bolestan 3 dana, taj više ne može da bude svetski prvak. To je sigurno. Znači, mora da stalno bude dobra hrana, dobra nega, da je zdrav, ali bukvalno non stop mora da je zdrav. Mora da jede kvalitetnu hranu, dobru proteinski. Meni je taj super sport friendly za te štence najbolji, možda nekome drugom nešto. Ja sam ovo istestirao. Na super sportu je odranjen moj pas koji je trenutno najbolji moj pas u odgajivačnici, zove se Plamen Fantastikov Miki. Pas je sad 2 godine, znači on je došao kad je hrana testirana, mislim rodio se kad je hrana testirana i do dana današnjeg pas je stalno to jeo. Mislim da nikad boljeg psa nisam imao. Ja moje pse hranim sa Friendijem i to hranim isključivo sa super sportom. Kako sam došao do super sporta? Igrom slučaja, moj jedan prijatelj koji radi u Friendiju mi je ponudio da probamo da uradimo test na psima, da vidimo da li je ta hrana kvalitetna kao što pričaju ili nije. Uradili smo test se pokazuje izuzetno dobro. Prvo, šta smo uradili? Izvojili smo par starijih pasa koje smo vodili na teren, koji smo baš onako maksimalno trenirali. Psi nisu padali u tempu, psi su ostajali u dobroj kilaži, psi su onako pucali od snage. Posle smo to na celu odgajivačnicu primenili, hrana se ispostavila stvarno izuzetno dobra. Nema problema sa dlakom, kod oštrodlakog Nemca imate problem kad je za nijansu lošija hrana, dlaka se ježi, kod ovih pasa ostaje glatka dlaka, knap dlaka. I onda u tim momentima kad sam vidio da je sve to dobro, probao sam kod štenadi, da vidim kako će štenci da se ponašaju na taj super sport. Ispalo da je super sport ekstra dobar i za štenad. Ja moje štence već sa 6 nedelja krećem da hranim sa super sportom i dok ne odrastu i kad odrastu nastavljaju da jedu taj super sport. Sad, kod količine hrane, psi se ne hrane šablonski. Verovatno je tamo na tabeli izvučeno prosek za sve, isto kao i kod ljudi. Nisu svi metabolizmi isti. Tako da ne možemo da kažemo ovaj pas jede 100 grama, ovaj jede 300 grama. Svaki organizam je poseban, tako isto i psa. Kad ga hranite morate da gledate u kakvom je stanju. Treba da znate kako on treba da izgleda i ja, na primjer, štencima uvek kad dam da jedu, mora da im ostane bar 2-3 granulice da su se oni najeli. Znači nikad nema ono, tačno sam mu dao 100 grama pa se on najeo. Ne, uvek mora 2-3 granulice i onda znate da je taj pas sit. Jer ako date ono tačno šablonski, desi se da jedan pas jede 400 grama, drugi pas jede 700, treći pas jede 350. Tako da ja imam veliki broj pasa, malo je to dugačko kad se tako hrani, ali svaki pas jede različito, nijedan pas ne jede istu količinu hrane. Granule dajem suve, ali vode imaju non stop pored sebe. Štenci jedu 3 puta na dan do 6 meseci, kad pređu 6 meseci do godinu dana onda jedu 2 puta na dan, preko godinu dana jedu samo jednom uveče.